Vi ste komšije, jel tako? Jesu. Rekli ste i da temelji tu u ovoj temelji kući su sve. Onako loši. Evo vidite li ovdje, evo. On je već ošrot gotov. Evo. Pomalo krpi nju. Neke daske. Evo, ovo je bilo upale, ja sam ovo je napravio. Ja, vidim. Ima jedno 4-5 godina, ne vemo, ko će joj? Što ja sam, ko sam ja sad nesposoban. Pa moraš, ne mreš, šta ćeš? A komšija, jel tako? Komšija. Ali eto, onako kako može da se pomogne. Moram, vidiš, ja sam prije 2 godine ovdje. Vidiš, evo ga isično, vidiš sad. Da. Iznanice malo zakovo, on će ispastiš malo kad kisne, ovo kad dođe gotovo je to, nema njoj lijeka. A ne imaju baš neke pomoći, jel tako? Ma šta ima kuć, ona? Ništa od ovoga. Ne mre, njoj biti da se plati struja da ne pomoći. Od socijalne primjera. Ja, socijalne, ne ima 110 maraka. A, jel tako, onako izgledam kao da u ovoj kući nema popravka? Ne vem ovo popravka nikako, ne vema ništa. Ne mre, kako ćeš? Ovo ne mreš izmijeniti direka nikako. U Kalesiji u selu Donje Vukovije u staroj trošnoj kućici, oronuloj od godina i nemilih vremena, samo na kućnom pragu zateko smo jednu nanu. Do nane ne dođo smo slučajno, nego na molbu njenih komšija, a jedan od njih nas je i doveo. Put pokazao i objasnio da nana u trošnoj kućici sa 100 maraka socijalne pomoći živi sama. Za ogrev, hranu, račune i lijekove to joj nije dovoljno, ali nastoji njene dobre komšije da nana ne ostane gladna, ali joj u jednom ne mogu pomoći. Nana kaže da je ovu zimu ozebla u svom starom domu. Reče nam da čim pokuša da se ogrije, dune vjetar i njena mala sobica se ispuni dimom i čađama, pa zna u svako doba dana ili noći izaći vani na hladnoću. A plaši se, kaže, da se nekada tokom noći pri spavanju ne uguši. Nana je teško pokretna jer je još kao malena djevojčica zbog siromaštva ostala bez adekvatne zdravstvene pomoći i pregleda, ali i lijekova. Te se zbog toga, reče nam, uvijek teško kretala, trpila jake bolove, nikada nije ni udala niti djecu imala, pa danas živi sama. Samo jednom, da zaspim u toplom bez brige od gušenja, reče nam Nana, ja dalje ne mogu završiti njenu rečenicu. Upoznajte Nanu Zarku Pađić i poslušajte njenu želju. Nano, nama su rekli da vi živite sami, bili svi gdje ja, i koga. Ne, imam, Boga mi. Imam 2 sestre. Da. Gdje one su bolesne i... Starije, je li tako? Nemam penzija, odar lijekovi, sve doktoru, ja ne mogu pomoći. Donesu ovako neka malo hrane, neko kuvanje, pošalju, tako. Ne mogu da ispečem čorku nekaj. Da pojim. Boga. Zbog dima, je li? Nije to, zbog... Ne mogu da stajim. Ne možete da stajim. Ja. Ne mogu da stajim. Dobar, preživljavaju se nekako. Je li to što ste mi spomenuli zbog leđa što vas boli, je li? Krsta. Bacilo mene ovdje, malo, nije veliko, u te podao. Ja, dobro, kad sam bila mala, pojela me krsta, nahlađilo se, otac nije radio, bolicu hoda. Zapoli me, utuzlo, dobro. Vede me sestra ova starija, umrla je skoro. Tam ko su djeca. I odredi 5 injekcija kod svog doktora. I ošla sam sot, plaćala saman skupa. Ošla sam s njim tam u Tošiću. I oni mu rekli, toliko košta, nema me te kapare. I kući se vratili, nikad više. Patala sam sve nesposobno. Nije mogu platiti, nema para. Koliko ste vi tada godina imali? Imala 12-13. Eto. Tako se upusti, eto. I otac, znači, ti probleme imate s leđima. Ima, ja. Ne mogu, bubreg lijevi slabije. I je tako, dobro. Šta ću, još hodam, hvala drago malo. Pomalo se možete kričati. Ja napravim se, malo perem, hajde, se neću, šta ću. Nekad mi kone peru na mašinu, više. Jedna kona ima perem iz čitavu zimu. Čitavu zimu? Ja, i malo se samo osuši, znaš. I onda malo nasad, eto. I odmah i vama lakše, jel' vam? Kad na ruke ne mrete dugo da osuši. Tako je, ne može se iscijeliti vino i to. Ne mogu da cagnijem, da ispirem. Pošto me boli hepto dana, ne mogu da se upravim. Hepto dana, da. Malo lani. Znači, kad ste saginci, još vam teže. Još u kolicima pripinim i opet smeta. I opet smeta, Boga. Evo, to ću.
Nano, ja sad kad sam došao ovdje vidim, vaša kućica je toliko čista, mašala, ja, reko. Ja. A vi kažete i kune vam, je li vaše dođu pa očiste, okreće? Ja dođu, okreće. Bilo je mu učadilo, bilo mi začadilo sve i došle su one oprale zidove i šašavke. Gore su šašavci gole, nema zemlje na njima. I samo da ufati one čađe, ode sve stvar, ostala bi vaku. A gdje vi meni sad recite ponovo, pošto nije kolega tada snimao kada ste vi meni pričali. Ja. Kažete, ne možete često da naložite zato što vam dim, jeli, vraća dim, se u kuću. Dim vraćao, ja. Nema reći da vam povuče. Dim vraćao. Nije sunar unutra. Nima to džaka, nije jel džaka? Tako? Ja, nema. Nego prosto nijedna. Sunar ide gore i... Ja na tavan, a blizu rogovi. To je učazilo, to je ovako visi. Čaj je samo ako nije ufati, ode. A dole već da lijepilo ko katra. I to sirovo. Ja, Boga mi. Eto, katastrofa. Samo očekujem, po jedno drvo bacim. Po jedno. A voda se peče nešto malo više, ne smijem. Zar će se samo izići, gledaj kako gori. Ne dumam ja, da se ne bi zapala. Eto mi treba malo kući se ja, da ja rahat naložim sa drogom. I rekli ste mi, više ste u hladnoj sobi nego u pa toku. Pa više, nalazila sve u noge otječu. Biće onak. Vidi, otječu mi noge. Ja, Boga mi, teku sad od koljena, Boga. Ne mogu da, ja. Pa prođe malo, pa sve je vjetar, kako je zima, bilo nešto, udarnio mi. Ja sam bila u hladnoj sobi spavati. U toku dana odete malo, jel da, dok oni i tu, a opet valja se vratit? Pa opet se valja vratit, sjedim 4 sata pa se vratim, ja, što dulje da se grijem. Boga mi, jeca, da ovo mi bilo, hvala vam, to malo bude pravo. Ako Bog da, jel da, kada naši gledaoci budu pogledali, pa kažu, hoćemo mi da pomognimo Nani Zurki. Pa neka je, hvala i njivama se, ako Bog da. Znaš kako bi me obrgla, produžila bi život. Produžili bi vam život. Joj, produžili bi mi život, da vam Bog da i vama još bolje da bude ti vi sretni. Koga se pobrži. Nano, vi imate preko 70 godina, pa ja. 76 čini mi se. Ja, šesto, tako. Ja, čini mi ja, se ja. Da je sad preko... će biti u augustu, 1. augusta, mati rodila, 75, 76. Ovaj, se stara, rekli ste, imate? Ne, dvije. Da. Dvije, i one stare, minimalna penzija, lijekove troši, eto, bolestno. Nano, vi ste živjeli sa vašom majkom? Majkom, ja i ona je bila nesposobna unuku. Ali eto, umrlo 55. Nije bilo ni struje, ništa. Ja preko socijalnog nekako ljudi mi pomogli. Ja sam svaku selu imao struje, a nisam imao. Od 83. struju, tada su mi uveli. Tad ste dobili. Ja. A priključak vode imate li? Imam. Imate. I vodu su mi uveli. Nisam ništa plapa. Dobro. Ja, nisam ništa plapa. Eto to da. Samo eto pa što je... Pa ću to sve prenijeti do ovu. Ako bi bilo što, jel tako? Jer je ova kuća neuslovna, nema njoj popravka. Ma kaki, to je obarac. Ona kao da će se srušiti, prosi vaše... Gotovo je, ona je ja. Da džak mi bude, da vino koji ostali narod, da mi je vrućo. Nek ide napolje. Ja, u tavanu. A nema pokova. Uvijek dobro je kuća. Pa da zapuvije ispod rogova. Ja... A Nano, vi ne imate djece, niste se nisam, tako nikad... Nisam, ja sam nikad... Niste nikad pa nisam, ja. Dvije sposobno, već tako, s materom živjela, ona umri, tako. Nisam. Sad ćeš. Gdje vaše sestre danas žive? A, jedna u gornjem kovijama, jedna je tam na Međažu. Ja. Opet... Ne mere, jedna nikako doj, boleju noge i srce. Tako, svako ima svoje problemi, jel da? Zdravstveni, ja. To, svakog nešto muči. Ne, pa ja. Stare, ona ne mene niko pomoći. A vi ste meni spomenuli da teško dišete, ili imate... Brohitus, trošim lijekove. Trošim lijekove, imam i tamo. Vidite, ovo je malo. Eve trošim. Uvečer je čak pojedan. Jesu li vam neno, lijekovi besplatni ili plaćate? Ne, plaćam četiri, samo ne plaćam. Evo je i za Brohitus. Evo je. A koliko... Ovo sve, makro ovo, za mi... Asperin tu, ovo je, potrošila sam tam malo, plaćam ovi, plaćam analgin, prvi tamo,
Te 4-5 plaćam, ja. Skupo, moram. A ovo imam za budva. Evo. A koliko imate mjesečnih primanja? Vi primate socijalnu pomoć, ovo, neko, koliko? 80 bilo, po makicu bi dosta. Po makicu bi malo. Na 100 maraka, ja? Ja. 100 maraka. Po makicu, ja. Zete mi rekao, pa ne mene lijekova uzeti, dok struju platim, dođe i ona oko 30 maraka, 25. Nekad 20, kako kada. Voda? Ja, i voda, dobra voda i jeftinije. Dođe nekad 5 maraka, nekad većinu 2, nekad 4, nekad kako kad potrebno. Ja, voda. Nekad nek ima, nema nam vode i svako uveo. Dolu ušao mi daleko, ne mene niko bi mogla donijeti kak. Uvelo su mi tu da. Eto to je. Ja. Od 100 maraka vi plaćate lijekove, struju, vodu. Ja. A gdje je podmjera? Ba gdje, i mlijeko hoću da nekad kupim, malo kajmaka, sira. Tako je. Mene, ja samo kompir, da. Eto i to 100 maraka, ništa nema. Samo to. Ne mreš nekad u dobi, ne mreš nekad ni brašna deskiva kupi. Od toga, dok ovo ispraća. Tako je. Ja, pa neko mi ovako malo, kad je Ramazan, uzmite, donese neko 5 kila, neko 10, pa tako živit malo. Donese neko, neki ljudi. Ja, hvala im. Tako je, hvala dobro narodu. A Nanu, ja sam vas pitala, imate račun, vi kažete, ma kakvi, ne imam ja račun. Ne, ma kakav račun. Nema, dobijem tu i za prvog, socijalno. Ja, i za prvog. Nema, ništa tu. Tu je, eto, struja, voda i lijekovi, ode sam sve. Ali najveći haman problem je kuća ova. A kuća, jer... pogotovo, pa, kad bi jedno šijela da imam samo kuću da mi bude izgori stvari. Eto, jedno čeke, ako nema više. Tako mi bilo drago. Barahat, legni. Ne smijem se da noći kada mi rečađu. Dođu ovako ona pa pregleda uvojka, do kapka izišle vam. Ovako je bilo. A gore već na logovima nizak je krov, ovako visi. Nema šanse gore popije se pa to da ja mišam. To je poručatilo sve. A kupati šašavak, to je sve suho, ode. Samo se stupi, gledaj. Eto vam je samo nužda najviše. Ovo ovdje na onom mjestu zove se ili Gornje Vukovije? Donje. Donje Vukovije. Ja, donje. Dobro, mi znači, donje. Mi smo znači u Kalesiji Donje Vukovije. Ja, Donje Vukovije. Dobro. A vi se na onom zovete Zarka Pađić, yes, ili tako? Jes, jes, jes. Upamtila sam ja sinoć kada sam vas zvala, ja sam to vas pitala. Ja, ko mene, ko vidi nepadna glas, a ko to mene zove ti se javila? Kako si bi se lijepo javila, hvala ti. Blago. Morala sam odmah da mi Suda to vidimo, možemo što. Boga mi, hvala ti da bude dobar živ. Evo sad samo da pozovem naše gledaoce da, ja, ovaj, da pomognu, jel tako? I ovaj, ako ja, mogu, ja, da od srca ne, pozovu ne, Nanu, ja, pitaju kako je Nano, ja, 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 i da vide kako Nani, ja, mogu pomoći. Ja, ima neko tamo na sranstvu, neko bi mogo da pomognu. Ja. Ali ovako shvatila sam Nano da se oni mnogo brinu za vas, ovaj vaš komšiluk. Pa, da ja znam svako svoje neke probleme, nisam ovo nikom nikad ni rekao. Niti je ko došao da rekli ništa. Svako ima djetu u školu i nema, naravno, pomrlo je sve starije. Imao je 3 samo mlađa čovjeka. Djeci imaju školu. Ima li neko stariji ovdje od vas? Ima jedna žena, samo sad je upala, slomila je stegno, vajda, pensali imaš i boli, znaju si ne izmeti. Kuna je. Evo, dragi gledaoci, upoznali ste i našu Nanu, Nanu Zarku Pađić. Ona se nalazi u Donjim Vukovijama u Kalesi, kod Kalesije. Nana živi sama bez igdje ikoga, odnosno Nana ima 2 sestre koje joj jeli pomognu onoliko koliko i kako mogu, ali Nani najveći problem predstavlja ova trošna kućica u kojoj ne može ni da se ogrije. Jer se često desi da joj sav dim jeli, vrati se u kuću i Nana brzo zagasi vatru, ostane u hladnoj prostoriji i kaže, ja, najteže joj pada, ja, da tu prespava. Ja, najteže, Bog. Zato sam nalazila, mogu sam nalazila. Proći sve.
Nano, samo da kažem da vas mogu još pozvati na vaš broj telefona. Ja. Imate? Neka da, ti. Na broj telefona Nano možete kontaktirati 060-325-3149. 060-325-3149. Ja. Dragi naši gledaoci, Nana nema djece, nije se udavala, Nana za sad živi sama. Ukoliko možete i onoliko koliko možete, pomozite i našu Nanu Zarku. Mi ćemo vam svakako na tome biti mnogo zahvalni. Nano, eto, to bi bilo to ako Bog eto, da, ako Bog uz Božju pomoć. Nadam se, prije nešto reću, ja, valjda će. Ako Bog ja, da. Eto, ja. Nije lahko, ali bit će, jel? Nije, bit će. Ako Bog ja da, nadam se, nadam se. Samo to malo kući se, da riješim se ovo. Bože se, da rad se sjede, da rad naložit kako treba. Nema zima, uzela sam zimu uz doći puta. A bila je teška zima, baš je bilo hladno. Ono kad je mrzlo, ja. Žabo, ja se zavijem udar koji to sve, ali zima, nema, nije prijatno, ne, ja. A kako, jeste li imali drva, uglja, ili imate to? Pa malo mi komši pomogu i uglja i pomogu. Nije sam ovdje, malo dalje, čuli su da vam mi pomogu drva. Oni su vam uzimali, ja, ali dobro. Ja, i da vam malo naš okolo uglja. Je li tako isto i za podmjeru, za namjernice neki da li vam donesu? Da, malo ideje, nekaj uzramezano. A vi to čuvate, jel tako? Pa budi ja, ja. Isto vitica, malo, dva, tri mjeseca razvlačim, pomalo, eto, malo vitara. Da ne dobivam, ne mogla odstati, ono, kak, ništa. Ništa, ne mogla ni kile brašna uzeti. Dobro, hvala svakom. Samo eto kuća. Tači. Stara Nana i njena skromna želja. Da usnije u svom toplom domu, da se više ne smrzava, da ručak na svom starom čistom šporetu na peć napravi bez bojazni da će time dotrajali krov ove stare kuće zapaliti, jer reče nam, po jednu cijepanicu smije staviti u šporet, a to je nikako zagrijati ne može. Odlazak od nje nam pade teško, ali opet rodila se nada da će se dobri ljudi pobrinuti i za nju. Komšije su za, kažu, napravimo Nani nešto. Pa vas pitam, dobri ljudi, hoćemo li? Možemo li produžiti ovoj starici njen život, olakšavajući joj ga, a čuli ste, ona je toliko skromna, ona samo sanja ono što većina nas ima i o čemu ni ne razmišlja. Topli dom. Dobri ljudi, Nanu možete kontaktirati na broj telefona 060-325-3149, ali i njenog dobru komšiju Mehmeda koji nas je pozvao i koji je rekao da će rado, ukoliko bude potrebno, sve to preuzeti na sebe. Njegov broj telefona je 062-169-615. Zbog komšije Mehmeda, ali i drugih kona i komšija koji Nanu obilaze i nalaze, ja se više vjerujem u dobro u ljudima. Dobri ljudi, hvala vam jer se nadam da će ovo na kraju biti još jedna pozitivna priča koju ćemo mi ponovo propratiti. Svako dobro vam želim, ma gdje mi se nalazili. Hvala vam na svemu.